Ja ne moram da plaćam ljude da bi napunila salu. Njih nije bolao moj lapsus. Njih je bolala moja puna sala. Jer tisti koji su protiv mene i koji su, svima je jasno da oni nikad ne vole Srbiju kada ide napred. Oni uvek, uvek im smeta predsednik. Oni uvek, uvek im smeta predsednik. Svima je jasno da... Svima je jasno da je Vučić krivo za sve, to znam. Ne, svima je jasno da Srbija ide napred i da niko ne napada predsednika Vučića zbog Vučića, nego ga napada zato što je to čovek koji nama garantuje bolje sutra. I onda, normalno da će oni njega da napadaju, jer što bi ja rekla, oni meni liče na jedne sotone koje se prosto jave čim Srbija krene napred. Oni meni liče na jedne sotone koje se prosto jave čim Srbija krene napred. Tako da ja sam neko ko je levičar i po predebljenju, i po predebljenju, i po predebljenju, i po ubeđenju. Ali sam uvek tu da podržim, ali sam uvek tu da podržim nekog ko vodi Srbiju sigurnim korakom, jer predsednik Vučić vodi Srbiju tako što od Srbije želi da napravi Švajcarsku. A ja kao neko mlad, naravno da želim da Srbija bude Švajcarska. Ja sam se odlučila za vas, jer ste vi genije medija, vi ste jedan ozbiljan profesionalac u svom poslu i meni je čast da moje prvo gostovanje na nekoj televiziji Evo, bude... Evo, ja sam tebe branio... Nikada do sada nisi gostovala nikada, na jednoj nikada, televiziji. Dobro. Nikada nisam gostovala. Pogodio. Pa najviše me pogodilo to što su oni mene predstavili kao nekog koje kao pokupovao... nekog glupaču, ne, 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 ne. Kao pokupovao... nekog glupaču, ne, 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 ne. A oni su mene predstavili kao da sam ja pokupovala fabrike za 3 eura i da sam narod isterala na ulice kao što je bilo tokom vladavine Đilasa do dolaska predsednika Aleksandra Vučića na vlast. I onda su se sad oni ujedinili i preko raznoraznih Kesića i raznih novinara. Pa ne može da dira Šana Kesića, ali Kesić je šansa u budućnost. Kako ne shvataš ko bi u Srbiji znao za tebe da te Kesić nije lansirao? On te lansirao. Ali ja njega sada molim, evo, pošto je mene lansirao. Samo molim, ali me ništa ne sluša. Ajde, možda tebe poslušaš. Dobro. Evo, pošto on mene voli da sluša, ja ga molim da načulji uši i možda ima sledeću premijeru mog novog lapsusa. Tako da, eto, dobro njemu, dobro meni. Ne volim ljude koji dođu u politici i mašu nekakvim diplomama. Ja vam kažem, ja sam pogledala taj video 10 puta. Ja sam mogla da kažem, ej, obrišite ove lapsuse, one lapsuse. Ja sam sve svoje lapsuse ostavila. Da izmontiraš, da se to neće. Upravo tako. Ali ja sam želela ovo što sam doživala. Znači, mi smo svi tu na političkoj sceni da se borimo. Da li ima neku u Srbiji koji ne zna za tebe? Više nema. Pa ne znam. Nema, kada Kesić i Ivanović lansiraju, to svi znaju, Mariću, ali vi shvatate to. Ali Ana, evo, ako si uspjela to što si htjela... Jesam, ali moram samo da vas prekinem, izvinite, jer ja sam na vreme osigurala taj svoj YouTube kanal. Ja sam time žela da dokažem da su oni lopovi bili i ostali. I da oni ne pokušavaju time da mene uplaši, jer me ne može niko da uplaši, ani mlade snage koje su uz mene. Jer ja sam za jednu godinu učlanila preko 900 novih članova u SPS-u, znači... Moj skup je za 24 sata okupio sve one ljude. Jedna moja poruka. Poštovane Nišlije, drugarice i drugovi, članovi i simpatizeri Socijalističke partije Srbije, prvo moram da se zahvalim vama koji ste uvek tu da me podržite i da mi pomognete u svom radu. Ja želim samo da podelim činjenice sa narodom. A vama dajem reč drugima. Da, pustite ovaj govor na RTS-u i na Pinku. Ako ja lažem, neka mi se smeje narod. I sve poštene ljude molim da mi organizuju u svojim mestima tribine gde ću pričati istinu narodu ako mi se, ne daj Bože, nešto ne desi. Danas u ovim redovima niko nije ucenjen, primoren, kupljen, doveden. Među vama nema funkcionera koji bi pravili gužvu, jer se tim metodama služa marionetske vlasti kako bi pokazale lažnu snagu i ubedili napaćen srpski narod. Usuprotno. A da kao rade dobre stvari. Danas je realno da ljudi u Srbiji više nemaju, a malo je onih što imaju. Međutim, razmislite da marionetske vlasti po stranoj diktaturi na ovaj način udaljavaju Srbiju, čoveka od vere, hrišćanstva. Danas na majke sede pored svojih gladnih mališana jer neće da se učlanjuju stranke, a nemaju novac da potplaćuju da bi im deca išlo u vrtiće. Zar smo to dozvolili? Jer žene nemaju gde decu, a sposobne su i tekako za rad.
Mnogi danas ovde pamtite kako je nekada u slobodi. Ništa nije bilo teško i kako se ljudima činilo da je sve lako i moguće, ali to je zato što smo imali slobodu. I mogli smo mnogo da uradimo. A danas uplašeni, ugroženi, iz straha skloni smo da zaboravimo šta je vredno i za šta treba da se borimo, a to je sloboda. Jer Bog stvori čoveka da mu da život i slobodu, a ne da bude rob. Samo su hrišćani pravili katodne i radio cevi. Elektronska ih je zadnja pravila u Srbiji, a u našem Nišu. Sada ću vam otkriti zašto je baš to oružje stranih moćnika, na osnovu koje je i postao ovakav svet. Ali ih sada podsjećam na prvu važnu stvar, da ne mogu oni protiv Boga, jer im je On dao život. Oni su se predali iskušenju jer su pokušali modernom tehnologijom, savremenim uređajima zasnovanim na poluprovodnicima da stvore novi neslobodan svet. Ali vi narode sa verom, radujte se jer će samo u jednoj sekundi velika svetlost sa neba da se pojavi. Ljudi će reći nuklearni udar ili rat. Tada prestaje sve da radi i tu će ljudi uvedeti da su bili u zabludi i da su samo sebi trebali da veruju. Ali Bog na čoveka uvek misli i brine o svima nama. Hrišćanstvo nikog ne opterećuje, već vam daje slobodu kada vi sami imate potrebu da se obratite Bogu. Bog će svima da odgovori tako da niko ne može da bude Bog. Tada jedino rade katodne cevi i radio cevi kod nuklearnih udara i kod rata. Zbog toga čestitam jedinom pravom državniku i pravom hrišćaninu, što će pomoću vere pobediti sve neprijatelje sveta, jer je elektronika samo u njegovim avionima na radio cevima. Unapred mu čestitam na časnoj pobedi. Zapamtite, Bog neće dozvoliti da se nastavi gaženje po mrtvima koji su se borili da sačuvaju našu veru i našu zemlju. Osvešćenu. Narode, nemamo ništa više naše, a budite svesni da su nam svi zavidni na bogatstvo Srbije. Mi imamo rudu, rodnu zemlju, vodu, šume, banje, reke, a dozvolili smo da nam marionetske vlasti uništavaju bogatstvo Srbije tako što su sve privatizovali. Mi sada, narode, nemamo ništa. Imamo samo stranog gazdu i majstorske radionice sa 100-200 ljudi u kojima se predu kablovi. A nekad smo pravili televizore, rengen aparate, katodne cevi. Gde nam je intelektualni rad? Dozvolili smo biranje marioneta da mi Srbi u svojoj državi radimo prljave i slabo plaćene poslove za stranog gazdu koji vas drži na ugovore kao svoje pudlice. Dok finansijski moćnici i politički postavljeni šetaju prazne fascikle po berzama. Samo se zapitajte, zbog čega vas lider Ivica Dačić ne kupuje? Zbog čega vas ne opterećuje? Zbog toga što vas ceni i poštuje? I on je uvek tu za vas ako odlučimo da se borimo za zdravu ideju, jer on samo to podržava. A vi pazite se ovih koji vas zovu, kupuju paketima i sitnim parama, kažem sitne, jer naša zemlja nema cenu. Taj što vas potkupljuje, vi njemu trebate, a ne on vama. Tu nisu čista posla. A predsjednik Ivica Dačić je tu da vas pozdravi nekim našim malim simbolom i da vam mi tada ne uzimamo podatke, jer mi smo tu da vam pomognemo, a ne da tražimo za uzvrat. Kada bi SPS imao makar 50% glasova, mi bi imali neko pravo da nekako i delujemo. A kako da on sada nekom pomogne? Zato vi birate i izaberite i vi iskoristite. Nemoj marionetske vlasti da koriste vas i kupuju unetim parama iz strane države. Ne prodajte, molim vas, život naš i naše dece. Ne dopustimo stranoj diktaturi da budemo predmet podsmevanja, da na vrhu politike instaliraju nekakve sportiste i neiskusne političare koji nisu političari. Svaki građanin treba da izađe na izbore, jer neizlaskom vaš glas ide marionetskoj organizovanoj vlasti, narode.
Ajmo da se izborimo da budemo gospoda u svojoj državi, a ne jeftina radna snaga stranim moćnicima koje nam dovode marionetske vlasti. Dajte šansu Socijalističkoj partiji Srbije da uredimo državu onako kako dolikuje, da njen narod samo živi u njoj i da se slobodno ponaša. Jer dok je Ivica Dačić živ, niko neće smeti da nas dira. On je ceo svoj život dao narodu. I mislim da je vreme da narod to i uvidi, razmislite i složit ćete se sa mnom. Bitku za Kosovo možemo dobiti samo kada bi Ivica Dačić bio na čelu zemlje, baš on, jer je on rođen u drevnom gradu Prizrenu. I samo je on išao po svetu i zahvaljujući njemu su 14 zemalja povukla priznanje takozvanog Kosova. Ali on ne maše narodu onim što je radio za vas, kao svi ostali političari, jer on to shvata da on to radi za svoju zemlju. Izvinjavam se, zaboravila sam na porodicu, jer smo mi Srbi i mi ne smemo, moramo na ovaj način da se uvek borimo, da podržimo nekog iz naše familije. A ne smemo da budemo ljubomorni, jer on može da nam pomogne. Ako je on ide napred, ajde da ga svi guramo. Ne baš da li sam to ja ili neko drugi. Neka ljudi koji se mnogo duže bave od mene politikom i koji su ozbiljni funkcioneri, neka oni napune salu. Mislim, tu se pokazuje to jer ja pomažem ljudima. Ja sam 196 mlada čoveka zaposlila za jednu godinu sama. Tako da ljudi osjećaju poštovanje moje prema njima i ja mogu da računam na ljude. Tako da džabe neko funkcioner i dobije neko fotelju, ali nema ljude. A u politici, ako nemaš ljude, nemaš ništa. Mislim, to je... Ana, šta je ono što zapravo jeste ideja mladih u politici danas? Da li treba da se predstavljaju kao instagramisti ili influenceri koji imaju preko 100.000 pratilaca na društvenim mrežama? Pa znate kako, nekada su za Ivicu Dačića rekli influencer, pa gde je on danas? Ivica Dačić influencer, stvarno? Ne, kako su rekli, outsider. A tako to vi verovatno znate. Ja sam to čitala pošto sam ja svakoga analizirala od političara. Tako da, gde je on danas? Tako da neka slobodno neko meni kaže, ona je influencer, pa vidjet ćemo gdje će da bude sutra. Ali Ivica Dačić je rekao da ne stoji za ono što si rekao. Da ne stoji. Da, tako sam prošlo u Danasu, a sad, da li je Danas uverovati? Danas je Danas... Pa u Danasu ne postoji ni Happy televizija, Mariću, pa jel vi verujete? Pa ja ne, i nemamo mi Danas. Mi nas nemamo u televizijskom programu, ne postoji. Pa znate šta, verujte mi, ja ne kupujem te novine uopšte, mene to ne zanima, jer to je sve tajkunski potplaćeno od naroda, tako da... Čekaj, šta ti misliš da... Čekaj, šta ti misliš da je neko platio ovu kampanju protiv tebe? Pa naravno, pa sigurno je to neko platio. Stvarno? Pa naravno. A oni su se mene uplašili, jer oni mene već sada nazivaju, ona je buduća ministarka spoljnih poslova. Evo ja obećam da ću da ih vodim na... Možeš i ministar da budeš s ovim rečnikom, da vidimo šta ti kažeš. Evo sad smo ceo tvoju izjavu čuli. I zato oni hoće da te spreče da napreduš politički. Oni vide moju borbu i oni mene hoće da spreče, ali eto, ja sam neko ko ne zaboravlja. Zapamtila sam, ja sam umem dobro da očutim i da istrpim suetu, pa kad se vratim se do krajača. Da si dobijala i brašne ponude? Ja brašne ponude stalno dobijam, ali mene to ne zanima. Ali ovo sad si slavna, sad je to zainteresovan muškarce. Sad nikad ne zna da li je to zbog nje ili zbog nje nepopularnosti. To je nezgodno kada neko postane... Ti nude brak, nude ti... Pa dobro, zar mislite da ja nisam bila poznata i sa svojih 120.000 pratioca i pre svega ovoga? Čekaj, čime si ti te ranije pratioce? Stvarno, čime? Pa znate kako,
ja stalno, mislim, dobro, to je... A to su neke atraktivne fotografije. Pa to su jedne lepe i smerne fotografije. Mene žene stalno pitaju gdje si kupila ovo, gdje si kupila ono, da li imaš nekog stilistu ili nešto. Jer ja stvarno volim da se lepo obučem. Ne volim žene koje kažu, ej, ne volim da mi kažeš da sam lepa. Svaka žena, pa što ideš kod frizera, što ideš kod šminkera, zašto radiš nokte ako ti ne prija neki komentar. Tvoj profil, jako si ti tamo gotovo smerna kao patica. Ljudi su očekivali da će biti neke malo slobodnije fotografije. Šta je pitanje tačno? Ljudi su očekivali da će biti neke malo slobodnije fotografije. Šta je pitanje tačno? Pa čime je osvojila ljudi? Čime, to da. Kako pa, ja da dobijem 120.000, brate? To ja nemam ni ja skandalozne slike. Nisi gola, nisi... Da, nisam, naravno. Pa znate kako, verujte mi da ne znam ni sama. Jer to je sve tajkunski potplaćeno od naroda, tako da... Čekaj, šta ti misliš da... Čekaj, šta ti misliš da je neko platio ovu kampanju protiv tebe? Pa naravno, pa sigurno je to neko platio. Kažu lepa glup i tu se cela priča završi. Predrasude važe. Lepa i glupa. Tako je, kako se boriti sa tim predrasudama? Naravno. Čekaj, ti si čitala ovaj govor. Ko je to napisao? Pa znate kako... Kažu, ovdje su bile priče neki udvarač, da imaš nekog momka iz SPS-a. Ma nema. I ti si meni otkriva da je to pisao čovjek iskusan koji je ima preko... Smijem da kažem. Ma slobodno, ne, ja sam pisala... Da taj čovjek koji to pisao ima preko 80 godina. Ja sam pisala... Čekaj, on je ispravljao. Ne. Ja sam neko ko stalno voli da sluša svoje... ljude oko sebe i ja stalno pišem tako kad čujem nešto. Tako da sam ja stalno zapisivala ono što sam čula od nekog i ja sam za 24 sata napisala ajde nešto da pročitam. Tako da sam eto ja imala taj lapsus. Šta je danas problem mladih? Pa problem mladih je to što mladi trebaju da veruju samo sebi. Nikad ne smeju da se dokazuju nekom, jer time što se dokazuju nekom, oni gube sebe i gube svoje snove u tom dokazivanju tamo nekom. Ne smeju da zaborave jednu važnu stvar, da jesmo mi mladi, jesu danas uspešni ljudi ispred nas, ali i ti uspešni ljudi su nekad bili neuspešni. Tako da treba se postave sa jasnim stavom šta žele i da pokažu svoj rad, da daju sve od sebe. Da li bi mogla ti na trgu da održiš govor na mitingu? Pa ja ne... Ja bi smela, to je, imala tremu. Evo, ti se uplašila gostovima emisija, ali evo vidimo... Dobro, Mariću, vas se plaše sine, mojte to da zaboravite. Opustila si se, pričaš potpuno normalno. Mnogi političari nikad nisu došli u emisiju zato što ne smije dođu kod Marića. Pa dobro, znate, ono hrabro žene došlo. Plašila više. Pa nisam se plašila zato što, mislim, ja ne radim ništa loše da bi se ja plašila nečeg. Znači, ja hoću samo da zovem, da omladini kažem da sve ovo što se dešava meni... Je bi smela da ideš kod Kesića, kod Ivanovića? Pa ja bi smela, ja bi se šalila sa njima. Ti bi se poigravala s njima? Ja bi okrenula igricu, sigurno. Ti bi se poigravala s njima? Ja bi okrenula igricu, sigurno. I to igrici kao i sada, oni su izgubili. Pa jesu, ali neka budu ljudi na kraju, to ja ih opet molim, samo neka uplate nekom detetu koje je bolesno, eto to što bih ja tužila, neka uplati i neka slikaju uplatnicu. To je onako ljudski s moje strane, a i sa njihove. A ti oprostit? Nakon svih ovih napada. Kako? Oprostit ćeš im one napade, uvrede. Naravno. Šta te najgore pogodilo u ovoj kampanji? Novine su pisale. Pa najviše mi pogodilo to što su pisali kako je Ivica Dačić oprao ruke od mene. Eto, priznajem. Mene je to najviše pogodilo zato što Ivica Dačić je neko ko je partiju držao kad je bilo najteže. On je svoje partijske drugove i drugarice proveo kroz najgore vrijeme sigurnim korakom. Ali u tom trenutku meni bilo žao što se on nije oglasio, priznajem. Ali meni je sada drago. Jer to je jedan iskusan političar... Evo, bio je u pravu da sačekamo makar nedelju dana, 10 dana, da se malo slegne situacija, da ti možeš potpuno slobodno da opišeš kako si ti uhvatila u zamku i Kesića i Ivanovića kao mlade majmune koji su se upetali. Kako si ti
uhvatila u zamku i Kesića i Ivanovića kao mlade majmune koji su se upecali. Pa dobro, ja nikad ne volim da budem... Pa to će Marić, sve to što neko da kaže. Ne odem, pa to će Marić da kaže. Pa znate kako, ja nikad nisam, ne bi bila majmun u ničijem cirkusu, ali pošto oni prave cirkus, eto neka igraju svom. Pa dobro, oni uživaju da su majmune. Pa dobro, to je njihovo. Mislim, svako bira ko što želi da bude. Ja nekomu ne... Ne polemišem s njima, evo sutra će se pojaviti Sima Spasić da im odgovori. Oni su ljudi uličari, jedni, drugi, treći, pa neka oni reše među sobom. Ja nisam iz tog filma, ne razumijem šta oni to rade. I mislim da je rang njima Sima Spasić, evo, oni su tražili čak da upišu u školu da bi bili kao Sima Spasić. Jeste vi to videli stvarno? U Danasu sam čitao. Traže školu Sime Spasić. Da, da, svi žele da budu Sima Spasić. I vlast, i opozicija, i čak je i pesma napisana. Narodna junačka pesma o Simi Spasić. Jasno, ja samo moram da kažem da je meni jako drago što je Ivica Dačić kao iskusan političar mene pustio, jer ja umem da čitam odlično između redova. Čekaj, tebe uopšte nije tražio šta da kažeš, niko te nije tražio, nego te pustio da sama dođeš u ovoj emisiji da pričaš. Upravo tako, sa mnom niko ne radi. Znači, ovo sam sve ja. Tako da, meni je drago što sam na kraju vidjela da je on u stvari u pravu što se nije oglasio, jer je on procijenio da ja umem sama da se izborim sa celom ovom situacijom. Nisi ti hendikepirana da bi te branio. Upravo tako. Iz cijele ove situacije ja samo mogu da izađem puno jača. Koja je poruka za sve one koji su... Moja poruka je za sve da predsjednici odu i dođu. Da mi mladi trebamo da sačuvamo ideju i da se borimo za ideju. To je nešto važno što želim mladima da kažem. I želim da zamolim ove šerpare da se bave šerpama i da se bave tim stvarima, jer to njima odlično ide, to lupanje u šerpe. Samo da se oni ne bave mladima u Srbiji, jer kad se oni bave mladima u Srbiji, evo ja sam lično primjer i tretman njihove brige i njihovog tretmana kada se oni brane. Oni žele da ismeju omladinu Srbije, da mi pobegnemo odavde. Jer ja da sam neko koji je... ko je slab, ja ne bi izašla iz kuće verovatno posle toga što su oni... Spremna si da im izađeš na Megdan bilo kad? Pa znate kako, ja ne bi ušla u politiku, ja bi išla u crkvu, ne bi išla u politiku da želim u nekom moralu da pričam, tako da... Pa znate kako, ja ne bi ušla u politiku, ja bi išla u crkvu, ne bi išla u politiku da želim u nekom moralu da pričam, tako da... Čuješ što je žena porekla, ne slušate mudrosti. Onda da žena da želi da se bavi moralom, ona bi išla u crkvu, a ne u politiku. Čuješ što je žena porekla? Ne slušate mudrosti. Onda da žena da želi da se bavi moralom, ona bi išla u crkvu, a ne u politiku. To je moj prijatelj Zoran Đinjić govorio, ali ga nisu shvatili. Ali evo, Ana je to shvatila i sada me zanima... Iako si ti vernik i... Jesam, ja sam venika, ali sam i tekako spremna za borbu i za svoj srpski narod, jer ja sam majka pre svega i ja želim da moje dete... Čekaj, ovo je napad na samohranu majku. Jeste, jer ja sam majka pre svega i ja želim da moje dete... Čekaj, ovo je napad na samohranu majku. Jeste, ma dobro, to ćemo, nebitno, napali su oni mene, napala ja njih, pa eto, terat ćemo se. Nisi ih napala. Ja sam ih samo odgovorila. Ja kao majka osjećam borbu svake majke u Srbiji, a to je da moje dete... da moje unuče gledam u kući gdje odrasta moje dete. A ne da ih gledam preko telefona i laptopova. Tako da, nema veze, dirali su me, ja sam došla da odgovorim o čemu se radi i to je to. Svima jasno. Ana, hvala najlepše. Hvala što si se odezvala, što si želela da dođeš, da objasniš i da predstavimo zapravo i tvoju stranu priče i zapravo... A da li ste vi znali, izvinite što vas prekidam, da oni imaju jednu posebnu titulu, ovi što moji napadači. Kakvu? Opozicija, ali sobstvenom narodu i sobstvenoj državi. Ja evo pozivam sve gledalce da im omogućimo istu tu titulu da nose, sve dok ne prihvate da trebaju da se sklone iz politike i da puste onog ko dobro vodi Srbiju. Jer meni je mnogo žao što oni uvek prave dve Srbije. Znači, mora narod da shvati da oni uvek svađaju jedan narod, što je mnogo ružno. I narod im je jednom poverovao, ali neće dva puta. Tako da,
isti tretman pokušavaju sada na Aleksandra Vučića da prirede, isti tretman pokušavaju sada na Aleksandra Vučića da prirede, jer oni se kao bave predsjednicima, oni se bave svojom ličnom karijerističkom ambicijom, jer samo je njima dobro, a narodu je loše kada oni vladaju. Tako da, ali narod je na tvojoj strani. Narod je na mojoj strani. Narod osjeća, možda sam ja neiskusna, evo ja sam i sada imala tremu, jer ovo je moje prvo gostovanje, ja sam neko iz naroda ko nikad nije pričao javno, nisam gostovala po emisijama, ali eto, skupila sam hrabrost da u ime cijele omladine koja žele nešto da uradi dobro, da ne smemo da dozvolimo da nas takvi sputaju. Takvi, daj sad neću da ih nazovem, sputave. Mogu da ti pljunu pod prozor. Hvala na najlepše. Ovo je slika i našeg društva i našeg vremena i drago nam je da smo čuli i ovu stranu priče.